Da li? Da li, da li, da li ugalami, šta? Sim. Rađvica. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Urodi Šala! To je bio eho. Još jedna epizoda je rođendan, tako da smo odlučili danas da pričamo neke onako malo ozbiljnije teme, malo da vam objasnimo neke stvari, tačnije da vam približimo koliko tačno niste normalni. Pre nego što vam objasnimo koliko tačno niste normalni, idemo na komentar iz prošle epizode. Tamara S. Kaže, ni studentkinje medicine više ne vode kod majke. Molim! Pa koga ostavi? Šta striptizete vode kod majke? Ko će majku lečiti onda? Pa to je stvarno strašno. Pa mislim, ne, otišli smo u propast. Ako ni studentkinje medicine više ne vodite kod majke, gotovo. Mislim, slušaj. Opšte je poznato da su žene divna, osjećena, empatična bića. Sve do momenta kada se zaljube. Onda odjednom poprimaju neke karakteristike, karakondžule, drekavca, ždaje, ostali tih nekih čudnih stvari i postaju prave drama queens. Postoji ih mnogo vrsta i oblika, međutim mi smo za danas odabrali za početak da ih ne plošimo odmah. Šest komata najopasnijih. Kada vidite, kada spazite ove tipove ženki, momentalno nekstovanje mora da usledi ili ćete poluzeti vi sa njom i kraj priče. Tako, nema na čemu. Idemo da vidim. Gde si bio, drama queen? Nije bitno da li su otišli kod mesara, frizera, na piće sa drugarima. Ukoliko se ne javite duže od 2 minute i ona ne zna tačno gde se nalazite, tu kreće histerija. Kada pogledate telefon, imate milion propuštenih poziva, 60 glasovnih poruka. Kada se konačno čujete, ona je uplakana, histerična, kako si mogao, zašto se ne javljaš, šta ako si bio u WC-u? Pa valjda me voliš i kada gajki. Voleti. I možete da se suprotstavite, da pokušate tu nešto da izjednačite, da i objasnite, ali sve u svemu, neka vam je Bog u pomoći, next i ćao. I onda on meni svako večer priča kao idem ja do Mare. Idem kod Mare, idem kod Mare, ne znam ko je Mare. Slikaj ga, zoomiraj. Čekaj. Jeste on, noge mu otpale da Bog da. Ide on kod Mare, znaš kao kod Mare. Kod Mare, pljeskavice piše gore, vidiš, kod Mare. Pa šta mene briga, što jede Marine pljeskavice, ko je Mara? Pa ona žena ima restoran, on misli dobro soječa, znaš, kod Mare. Kako li izgleda ta Mara, a? Neka, ma sad će onda vidi bezobrazno. A tvoj brokoli neće da jede. Neće, bacam moj brokoli, ba jedem li. Tiše, malo čućete. Ko je ona, drama queen? Javila vam se na ulici nekakva drugarica, neka tetka vam je lajkovala sliku, njena sestra je eventualno pisala komentar. Ne daj Bože. Ne do vam Bog da se sa njom uhvatite u koštac. Kreće rafal pitanja, ko je ona, odakle, kako je, znaš, koliko je, znaš. Šta ste vi radili? Jeste imali nekakvu istoriju prije toga? Ona je sigurno jedna od tvojih. Tako je, svake devojke morate da budete udaljeni bar 2 metra, na svako pitanje odgovarate sa ja imam devojku i tako sve dok se ne opametite. Što hoćete da preživite. Tako je, ali onda jednog dana shvatite da ne treba da imate devojku, bar ne tu ludu. Hvala da biće. Dragi moji, da, srećno mladencima, srećno vam bilo, ovo venčanje je prelepo. Želim vam svu sreću sveta i evo samo da znate svi javno da je moj Martin ljubav mog života, zenica oka moga, izjavila upravo, zamislite mi sad ovo, ne, anegdota će biti, da, izjavilo je da je mlada jako lepa danas. To je on danas rekao, pored mene žive, da, živeli, sreći mladenci. Jesam ti ja lepa, Dramak? Ako joj niste do sada bar milijardu puta rekli da je ona jeste lepša od Beli, od Gigi Hadidi, od Kim Kardashian, od svih lepih žena na ovome svetu. I od svih njenih drugarica, sestri, rođaka. Mislim, ovo da ona nema što da radi sa vama. Njoj je beskreno potrebno da ona stalno bude najlepša, najzgodnija, najmešavija, najduhovitija. Ne sve sa toga da je u stvari najluđa. Ako
ostanete sa njom, naučit ćete kao mantru da ponavljate, jeste ljubavi, ti si naj, ti si lepša od nje, zgodnija si, lepša ti je haljina, lepši si napravila tu kombinaciju, pa ti si najlepša, najpametnija, ali ako ste ovo normalni i nećete pored sebe ludu nastu, morat ćete da kažete, bye bye, ti ćeš mene ostaviti. Drama. U toku mirne šetnje, odlaska u bioskop, te divne večere koju ste vi tako lepo organizovali, odjednom okrećite se ka svojoj lepšoj polovini i vidite je umazanu. Ona plače, suzeli, obrve je razmazala, karmin više i ne postoji, ali to je još malo od večere. I šta sam nije u redu? Pitate šta je draga, šta se desilo? A ona odgovara, pa ti ćeš mene jednog dana ostaviti. Ne danas, ne sutra, ali jedno. Generalno, uopšte nije bitno kada, ali u njenoj bolesnoj glavi će se to svakako desiti. Ona vidi taj negativni ishod vaše veze i to će tako trajati. Ona mora sada da pati za koga. Sve dok ona vas ne ostavi, jer u 99% slučaju, u stvari ona tako je ostavlja. Ljubavi, došao je taj trenutak. Koji? Onaj koji si čekala dugi 6 godina. Koji trenutak? I sada smo tu. Aha. Da li želiš da budeš moja žena? Ne, ja znam što me ti ovo pitaš, ovo me pitaš da bi mogao da me ostaviš i da se sredeš u mene i da me pališ. Ne, nego da možemo da pomoćiš ovo našu ljubu. Ne, hoćeš da me pališ i to nije prsten tvoje babe, to je neko govno, govno. Delo zlato je briljanti, ovo sam kutila tebe. Nije, govno, šta me briga, hoću babin prsten. Babin je neka bižuterija što je deda dobila neku vašaru. Društvo ili ja, Drama Queen. Ona mrzi sve vaše prijatelje, oni vas teraju na blud, grep, oni su đavoli. Eto, sinoć ste popili 2 piva sa njima, dođi vam da te okadim, te, demačka zakopala ja, okreći se 3 puta, baca čini. Zašto toliko vremena provodiš sa drugarima? Moj mili sam inače nikada ne pija, a uvek kada ode sa tim kao društvom, oni se napiju, prave nekakva razna pip, i posle on dođe tamo uceljenima, već strašno, ne sme ni sa kim da se piče. I sigurno me vara, sigurno me vara, ne postoji šansa da me, jer kad čovjek popije 2 piva, logično da će me prevariti. A i kad se druži. I tako postoje razni bolesni scenariji u vašoj glavi, tačnije njenoj glavi, tako da bešte ljudi glavom bez obzira. Kažu ti, bilo je super, ono, 2-3 pivca popili i ono, kasnije malo izašli, baš je bilo dobro, bleh. Opet sa peromatikom. Da, pera. Nosi emotiku, čovječe, opet. Ja ću sad nešto pitati. Mm? Šta je bilo? Jer ja moram to da te pitam. Šta je bilo tato? Šta, pitaj, ajde, Rafa. Da li si proveo noć dobro sa perom? Kaži mi, znam da voliš malo guzne akcije, to je skroz okej, okay, možemo da se nekako trojka, nešto. Emotiku, ali ne tu, si normalna. Kako pera motika, kak je to? Ti ja ću raspariti pera motika, si normalna. Jej, pa da je budi gej. Zašto da je gej? Nije sam se drugom, bre. Hoću pažnju. Drama Queen. Iako ste s njom mesecima, možda čak i godinama, iako satima ste upravo proveli vreme sa njom, ona kada treba da krenete napokon na posao, kreće da pravi tužnu facu, da spušta pogled i da vas muči ka rukom. A što moraš da ide? A šta ću ja tebi za cijel dan? Tog vašeg posla stiže vam 225.6.800.000 poruka. Zato što kako da provede dan bez vas? Ono, ne znam u stvari što da radi sa svojim životom kada vi niste tu. Tako da kreće konstantno uvlačenje u odnos, pa makar bilo bi poruka preko voice-a. Iako ne daj Bože, vi u jednom momentu logično prestanite da obraćate toliko pažnje na nje. Budi se luda. Tačnije, budi se svih 5 stavki koje smo do sada naveli. A onda... sam Bog vam ne može pomoći. Kreće, gde si bio, ko je ona, ti nisam više lepa, ti ćeš mene ostaviti, samo provodiš vreme za društvom, pa jedno za drugim. Vi ne možete da verujete kako se vaša slatka, nežna, nevina devojčica odjednom pretvorila u aždaju. Naš savjet vam je da pobegnete pre nego što se pretvore u aždaju, a ako već i posvedočite tom utonskom nagonu, neka vam je Bog pomoći. Živjeli. To bi
bilo to za ovu sredu. Mi se vidimo i sledeće nedelje. Ako imate neke nedoumice ili ludu devojku, slobodno pišite na našu Ask platformu. Mi ćemo da odgovorimo, pomognemo. Umeđu vremenu nas zapratite i na ostalim društvenim mrežama koje su u opisu, a mi se vidimo u petak. Ćao!